Kad se dođe ovde u ovaj kraj, svi znaju Slobija i gde razgovaramo, svi uvek pitaju, Slobija vas je doveo. Ovo je odličan potez bio, dolaze i mlađe kategorije radničkog, ali ovo je dobro da neka naša ekipa u takmičarskom jednom turniru može pokaže koliko vredi. Svaka čast i za ideju, svaka čast za sve ovo što radiš za Piroćance ovde u ovom kraju. Šta da vam kažem, vi znate da sam ja godinama u sportu i da me te stvari oduševljavaju. Video sam organizaciju ovih turnira ovde i odmah mi je proradilo nešto da dovedem i naše ljude, našu decu ovde, da i mi pokažemo gde smo i šta smo. Naš rating, zna se, osvojili smo prvo mesto na svetskom prvenstvu do 19 godina. Ali evo, ovi mladići, ja ih maltene nisam poznavao u Pirotu, poznavao sam njihovog trenera Milana, predložio sam mu, on je oberučko i prihvatio. Kažem, decu nisam ni znao, nisam ih ni vidio do sada, ali ovo što su oni ovde prikazali, graniči se sa fantazijom. U životu, ja sam 35-6 godina u sportu, ja nisam video takvu ekipu. Znači, dečaci su me oduševili do suza maltene. Igrali su fantastično, u Ligi šampiona nisam video takve utakmice kakve su oni pružali. Znači, ono što su igrali u poslednje utakmice u grupi, to je tolika nadmoćnost bila da ja i danas se naježim kad razmišljam o toj utakmici. Bilo je prilika da se osvoji to prvo mesto u grupi. Nisu uspeli dečaci jer su ipak generacijski dosta mlađi od svojih kolega, ali osvojili su drugo mesto u grupi, igrali su za treće mesto gde su opet nadigrali protivnika, pobedili. Zasluženo nose ove medalje, ovaj pehar. U kampusu osvojili isto medalje i pehare, tako da mislim da su zadovoljni. Ja sam prezadovoljan. Ja ovde kao pojedinac u Nesebru među Bugarima i ostalim gostima iz cele Evrope, ponosan sam na njih. Što si Piroćanac? Ponosan sam što sam Piroćanac i što sam možda deo jedne takve ekipe. Sad se smatram delom takve ekipe. Da, svi smo mi deo te ekipe. Još jedan detalj. Zahvaljujem njima. Želim im da nastave tu tradiciju, da dođu sledeće godine, kad će verovatno biti prvi. Još jedan detalj, Slobi, i Čebinac i ti i ja, a evo i preko portala ćemo pokazati Piroćancima šta treba možda u Pirotu da i mi radimo. I organizacija jednog ovakvog turnira i ovakvi objekti, sve to može samo da pomogne da ovakve dece kao što su ovi naši ovde bude što više. Tako je, znači treba da radimo na infrastrukturi, da radimo na podizanju sporta, imamo talenata. Kažem, ovu decu nisam poznao, ali su me oduševili, nemam reći. Igrali su vrlo profesionalno u tim godinama, takva igra, takvo ponašanje. Oduševili su sve u kampu, svi ih vole, svi ih ističu, zovu ih. Radujem se. Još samo da napravimo objekte, pa da mi dovodimo u Pirot. Ja se nadam, opština je najavila, imamo prilično dobrih terena koji su malte ne zapušteni sad, ali da se oni malo konsoliduju, imamo i mi šta da pokažemo, možemo da napravimo, imamo smisla za organizaciju i mislim da jednog dana možemo i mi na karti Evrope da predstavljamo jedan takav centar i takve turnire da pravimo. Nije to mnogo za, kad čovjek ima volje i želje, sve može da se ostvari, ali evo kažem, momci odigrali su ovde fantastično, borave 8 dana, oduševili su sve ljude ovde, sve ove fudbalske škole, trenere, stručnjake, tako da su dobili poziv da 3 dana borave na turniru u Burgasu, nastavljaju svoju turneju o trošku domaćina, normalno, besplatno, i ja mislim da je to velika satisfakcija i za njih, i za nas, i za mene, što radimo ove poslove.